Juče smo održavali ovaj konferenciju ili sastanak Asset Managementa. Vodovod je u ovaj program uključen mnogo ranije, to su bili drugi projekti u vezi razvoja GIS sistema. Ono što smo mi održavali ovaj sastanak je, tema je bilo ono organizacijalni pristup, novi organizacijalni pristup upravljanju celim tim našim komunalnim infrastrukturnim objektima, gde se uključuje i taj ranije period od GIS-a koji smo već počeli da punimo. To je inače jedan zadatak koji se stalno prisutan i koji nema kraja, uvek treba obnoviti i rezultate proveriti da li uneti rezultati tih starih objekata dobri. Cilj ovog sastanka je bio to što smo mi počeli taj asset management zajedno sa nekim drugim vodovima iz naše zemlje i van naše zemlje, pošto su ovde i članovi ovog asset managementa i Crna Gora i Bosnija, Hercegovina, mislim da i Albanija. Mi smo počeli da ispunjavamo jedan deo tog projekta i hteli smo da pokazujem onim našim okolnim vodovima da šta smo mi postigli. Isto u okviru jučerašnjeg programa bio prikazan i kragujevački model koji oni vode zajedno sa beogradskim vodovodom. Beogradski vodovod inače je mnogo ranije počeo ovo, znači oni su nam kao neki uzor i služe kao pomoć, jel, kada nam zatreba ili negde da zastanemo, kako da idemo i kojim putem i ne samo tu, nego i u okviru podržavanja tehničke struke IT razvoja, znači razvoja informacijalnog sistema. Inače, organizator je GIS, jel, ta nemačka fondacija, tu je i Hydrocomp Enterprises firma iz Kipra, koji praktično ima tu ulogu koji je razvio taj software koji se koristi u ovim prilikama. I naravno, iza svega toga stoji i Dunavska međunarodna organizacija vodovoda na slivu Dunava, gde smo mi učlanili pre 2 godine. Prisutni su nam bili iz okolnih vodovoda, znači javno komunalno preduzeće Vodokanal Bečej, javno komunalno stambeno preduzeće Senta, javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija iz Zrenjanina i vodokanal Sombor, odnosno potiski vodovod iz Horgoša. Na nekom nivou su predstavili da li su tu bili tehnički direktori, direktori ili rukovodioci sektora vodosnabdevanja ili kanalizacije. Onako, drugi kao neki cilj je bio da se pridrže ovom projektu, jer ovaj projekat traje 3 godine, znači krenulo je početkom ove godine i traje do kraja 2019. godine i ukupno u regionu trebalo bi po njihovim, znači po zamislu organizatora, da bude ukupno 70 firmi uključeno. Za sada je u program oko 34 vodovoda uključeno sa ove šireg regiona. I danas smo, ili juče kad smo pričali, dogovorili smo se to da ovo bude kao neka vrsta upoznavanja, da ako žele onda da se uključe u taj program. Naravno, svi mi imamo uvek problem sa kadrovima, uglavnom je rezultat bio taj da ljudi nemaju praktično kapaciteta ni u radnoj snazi, a ni u znanju u nekim tim vodovodima, jer mali vodovodi nemaju dovoljno inženjerskog kadra koji bi se mogao da se bavi sa ovom problematikom i razvojom, jer ipak ovo zahteva da se tu sedi i da se radi, nije to samo da se pridruži, nego treba puno rada i znanja i naravno i opreme.
hardvera koji sve to pomaže da ide i softvera. Sada je to neko jako povoljna cena, godišnje nekde oko 2400 evra i neka članarina od 200-300 evra na godišnjem nivou. Organizatori su ili projekt menedžer je ponudio mogućnost udruženja dva vodora zbog finansijskih razloga. Znači oni mogu zajedno da krenu u projekat i posle kad su ušli i prešli taj period, da se odluče da li će ostati ili neke da koriste taj program. Ta solucija postoji i kod nas, da smo mi odlučili da ćemo isterati, puniti te podatke u toj bazi i probamo da napravimo taj novu vrstu organizacije, da ne bude kao što se to danas nama čini ponekad da smo mi haotično organizovani. Mada je cilj koji postižemo i sa jednom i sa drugom je isto, ali sa puno tih rada, trčkaranja između, znači ta moderna komunikacija i naravno sa druge strane i zahtev od tih raznih državnih organa da obezbedimo razne statističke podatke i da pišemo neke izveštaje, to bi sa novom načinom koji nudi program u okviru asset managementa trebalo bi da obezbedi kako za tehniku, tako i za finansijske tokove unutar preduzeća ili unutar naših dobavljača i vršenja usluga.